radujmo se životu. Sve će otići i sve će proći. Otići će sve brige i panike. Opet će putevi postati ravni i vrtovi će opet biti puni cveća. Pozovimo u pomoć razum. Pobedimo bolest silom znanja i dane teškog ispita proživimo kao jedna porodica. Postaćemo čistiji i mudriji. Ne podlegni mraku i strahu. Uzdignimo se duhom i postaćemo bliži i bolji jedni prema drugima. I neka se za prazničnim stolom svi opet radujemo životu. I neka i na ovaj dan Svevišnji pošalje komad sreće u svaki dom. Aleksandar Sergejević Puškin, 1827. godine.